Sutra bi prema najavama krizni štab mogao da donese odluku o skraćenju radnog vremena ugostiteljskih objekata. Mediji su pisali čak da je medicinski deo predlagao i potpuno zatvaranje kafića i restorana. Sa nama je Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Gospodine Vesiću, ukoliko sutra krizni štab donese odluku da se skrati radno vreme ugostiteljskih objekata, o čemu se grad više puta usprotivio i vi lično, da li će takva odluka biti sprovedena? Ne postavlja se pitanje da li će grad Beograd sprovesti odluku vlade Srbije, bilo kakvo, jer to je normalno da se odluka sprovede. Ovde se postavlja pitanje da li je moguće sprovesti takvu odluku, ali ja mislim da je takvu odluku je teško moguće sprovesti. I ono što želim da kažem to je da ću, ukoliko bude takvog predloga, sutra na kriznom štabu glasati protiv takve odluke, zato što ne smatram da takva odluka može da pomogne da izađemo iz situacije u kojoj se nalazimo. Jednostavno, neko mora da nam objasni kako je moguće da se ljudi ne zaraze do 18 sati, odjednom za 18 sati ili 20 sati treba da se postoji mogućnost da se zaraze. Na tome ovde je važno da se poštuju mere. Ako se poštuju mere u restoranima i kafićima i u drugim objektima koji su sektor usluge, frizerskim salonima, tada je naravno mnogo manja mogućnost zaraze. Ako se mere ne poštuju, možete se zaraziti u 12 sati, u 11 sati, u 14, kao i u 21 sat. Prema tome, ono na čemu grad insistira, to je da ovo traje već godinu dana, da ovo nije samo zdravstvena kriza, već i ekonomska kriza i da u sektoru usluga u Beogradu radi oko 40.000 ljudi. Ukoliko bi se radno vreme skratilo na 18 sati, to znači da bi svi imali tačno jednu smenu, što znači da po našoj proceni između 10.000 i 15.000 ljudi ostaje bez posla. Svako ko predlaže takvu odluku treba da nam objasni kako tim ljudima da damo plate, pošto ti ljudi, te porodice njihove žive od tih plata. Prema tome, do sad smo imali dobar balans između zaštite stanovništva, zdravlja stanovništva i ekonomije. Zato se u Beogradu danas radi do 20 sati i u Novom Sadu, u Nišu, ne radi se ni u Berlinu, ni u Parizu, ni u Londonu i ja se nadam da ćemo nastaviti tako, jer jedino možemo da izađemo iz ove krize ako budemo čuvali ekonomiju i ako budemo čuvali javno zdravlje. Ova zemlja ima dovoljno vakcina, zahvaljujući predsedniku Vučiću, imamo mogućnost da biramo između 4 vakcine, znači naša poruka je vakcinacija i revakcinacija, a i naravno striktno poštovanje postojećih mera i kažnjavanje onih koji krše mere, a ne nove restrikcije koje po meni ničemu ne vode. Međutim, mi smo videli da se u Beogradu organizuju po klubovima i restoranima korona žurke sa čak više stotina ljudi. Da li ti objekti i dalje rade? Pa ne organizuje se samo u Beogradu. Možete da vidite da u svetu se organizuju u svim gradovima i jednostavno to je neki pokušaj tih ljudi da se na neki način pokušaju da žive nepoštujući mere. Jednostavno morate da razumete da je nemoguće ukoliko bismo recimo dodatno skraćivali radno vreme, prvo imali bismo više ljudi koji bi odlazili u te restorane i kafiće u jednom kraćem vremenskom periodu, a drugo, to bi bio maltene otvoren poziv da se organizuju privatne žurke, što je mnogo teže kontrolisati nego kad su u pitanju restorani. Mi smo kao grad Beograd, odnosno naša komunalna milicija, kao što sami znate, prekinuli mnoge od tih žurki uz pomoć policije, uz pomoć tužilaštva i tužilaštvo je počelo zajedno sa nama da poslednjih nedelja primenjuje krivični zakon, odnosno da ti koji su organizatori krivično odgovaraju. To je pravi put da oni koji zaista ne poštuju mere, bez obzira u koje vreme, videli se da jedna od tih žurki bila nešto u nedelju ujutru, znači čak i u okviru radnog vremena, da ti oni koji ne poštuju mere i koji namerno organizuju takve žurke odgovaraju za namerno širanje zarazne bolesti. Put je poštovanje mera, a ne nove restrikcije, jer kažem, nove restrikcije ne garantuju da će biti manje zaraženih. Umesto toga treba više da se okrenemo i to je dobro, znači kao što znate grad Beograd ima i svoje call centre, preko 40.000 ljudi smo prijavili za vakcinaciju uz njihovu saglasnost. Znate sami da je skoro 250.000 ljudi u Beogradu vakcinisano, revakcinisano pola otprilike od toga. Znači, to je put da izađemo iz ove krize i naravno da privreda radi, jer privreda omogućava da kupimo vakcine, da obezbedimo opremu za naše bolnice, jer ukoliko privreda ne bude radila, neće biti mogućnosti da štitimo javno zdravlje. I zato moramo da nađemo meru između toga da privreda radi i da se naravno čuva javno zdravlje. Hvala vam lepo što ste bili sa nama.